Dobar dan, Sunđer Bob, tri telefona nismo nikada naručivali. Želeo bi da naručim četiri kalcona kapričoze. Stvarno želimo da naručimo. Kako se zove? Jovana Subotića 17. Kako? Jovana Subotića 17. Jovana Subotića 17. Jovana, neće mi koja adresa za sebe. Jovana Subotića 17. Jes, kaži samo za tačuš. Nema interfon. Ima, piše Petrović Anica. Ali ne može da otvore, može slobodno da uđe. Da, stan je broj 10. Sprat, drugi. Da. Kako? Da, možete se pozvati. Naravno. Kaži samo za da, samo želim jednu kalcon bez pečuraka. Prekinuo? Koliko je? Koliko je?